Gospodine Ostojiću, povod vašeg dolaska je, vi ste mentor Marijanu Živkoviću, ja bih dodao, s obzirom da znam dobro i njega i vas, da ste vi njegov fudbalski otac, ali u ovoj priči je to manje bitno, s obzirom da su relacije zvanične. Marijan polaže za licencu, to je prvi deo razloga što ste došli, a drugi deo, ja znam još od davnina da vi volite Radnički, tako da evo da sakupimo jedno i drugo. Tačno, dva su razloga što sam ovde. Prvi je ovaj službeni oficijalni, Marijan Živković je na profi licenciji i ja sam njegov mentor i njegov učitelj, fudbalski, ne bih rekao otac, imao je on dosta trenera koji su u njega ugradili sve to što je on nosio kao kvalitet, kao fudbaler, ali smo postali sad i prijatelji, kolege, treneri. On je bio moj saradnik u dva kluba i ja o njemu imam visoko mišljenje. Mislim da je jedan od najperspektivnijih mladih trenera u Srbiji i drago mi je što sam ja njemu mentor i ja sam birao da njemu budem, ja njemu hoću da pomognem da bude bolji od mene, jer je najveća stvar kad učenik prevaziđe učitelja, a mislim da on ima kapaciteta za sve to. Danas smo po programu škole za školovanje trenera, ja sam mentor grupi od četiri trenera, između ostalih je Živković. U ovoj prvoj mentorskom zadatku mi pratimo trening, kako on priprema trening, sprovodi trening, vrši coaching treninga, analizu, da bi iz toga napravili zabeleške i stvorili jednu ukupnu sliku o njegovim sposobnostima kao trenera i o tome kako on i na koji način radi. Sad smo imali jedan sastanak sa njim, on je nama i grupi trenera, a još su dvojica kolega sa njim u grupi, to je Markičević iz Jedinstva Puteva i Petrović iz Jagodine i Ivić koji je u Grčkoj, jer on nije mogao da dođe. Oni isto to prate, pa zajednički o tome posle treninga razgovaramo. Oni će da vide svoje viđenje tog treninga, da nekim sugestijama ili nekom pričom pomognu Marijanu ili daju mu neke sugestije. To je naš zadatak, doći ćemo još četiri puta, sve u različitoj svrsi, da ispratimo i neku utakmicu, da vidimo kako on vodi, da vidimo analizu kako pravi utakmice, kako priprema utakmicu za budućeg protivnika, tako da ima dosta zadataka koje on kao polaznik profilicence treba da uradi i mislim da će on to da uradi, jer ja ovo radim ne forme radi, ja sa Marijanom proveo 6 godina zajedničkog posla i kao trener i igrač i kao saradnik u stručnom štabu, tako da meni je gotovo poznato i njegova filozofija i način i stil. Ja ga stalno podržavam i kad greši, jer mlad trener treba da greši, na greškama se uče ljudi, on je pametan i te greške uviđa i uvek polazi od sebe, što je jako dobro. Pa je u tom, ja sam gotovo svakodnevno u kontaktu s njim i ja apelujem, ja znam da je Pirot fudbalski grad i da je ovde poteklo mnogo dobrih igrača i ovde sam ja vodio klubove koji su igrali protiv Radničkog i uvek bio rado viđen gost ovde u Pirotu. Od pokojnog Dragana Nikolića, koji je bard bio jugoslovenskog fudbala, sa kojim ja i Žile često pričamo, evociramo uspomene iz nekog vremena kad je Pirot bio na mapi bivše Jugoslavije kao veliki sportski, fudbalski centar i privredni centar, a to je Dragan Nikolić dao kao jedan zaslužni čovek. Ja volim Pirot, došao sam da dam podršku i razgovarao sa ljudima koji vode klub, da je interes Fudbalskog saveza Srbije da podržimo centre kao što su Pirot, da uđu u kvalitetnu ligu, da pomognemo da budu prvoligaši, jer to po uslovima, po tradiciji, po igračima koji su ovde potekli, Pirot zaslužuje. I drugo, hoćemo da pomognemo da Pirot formira jednu akademiju fudbala, da tu vežba 200-tinak dečaka svaki dan, jer to je budućnost fudbala, da ima Pirot svoju fabriku, kao što ima 1. maj, jednu od najboljih fabrika u Evropi tog vremena, da ima akademiju iz koje će da izlaze pravi fudbaleri i da ovaj samo
prvi tim bude posledica nekog celokupnog stanja u fudbalu u Pirotu. I pričao sam s ljudima, doći ćemo mi iz Fudbalskog saveza, nadam se, i predsednik i generalni sekretar i Savo Milošević, zadužen za selekcije, da malo pričamo sa ljudima, da im pomognemo, da imamo šta su problemi, da im damo malo značaj i podstreha. Mi se borimo za centre u Srbiji i hoćemo da Srbija napreduje tako što oni centri koji imaju tradiciju, imaju uslove, imaju kadrove, imaju talente, da oni budu prvoligaši, superligaši, a ne da se u fudbal razvija tamo da ima neki gazda koji hoće da unesu to što oni unose u fudbal. Mislim da je Pirot pravi grad za to. Ja sam uvek srećan kad sam ovde u jednom fudbalskom lepom gradu i zahvaljujem se na gostoprimstvu i želim da sledeće godine u junu mesecu dođem ovde i zajedno sa vama proslavimo ulazak Radničkog u prvu ligu. Vi ste mi ukrali ovo drugo pitanje o Radničkom. Ispričali ste jednu lepu priču. Vi i ja smo se sretali na mnogim stadionima, s obzirom da sam radio prenose i na Obilićevom i tako dalje i tako dalje. Vi ste čovek koga neobično cenim i zbog Marijana naravno, ali pouzdano znam koliko ste voleli Radnički. I ovo poslednje što ste rekli, ovih godina Radničkom nije dato da uđe u ligu jer se događalo mnogo toga. Ja sam borac i pobornik čistote u fudbalu. Može li se do toga doći? Može, u to treba verovati. Onaj ko ne veruje to, ne veruje u srpski fudbal. A vidite da je srpski fudbal uprkos brojnim problemima još uvijek živ. Još uvijek pokazujemo da imamo jedno od najtalentovanijih igrača na svetu, jer svetska i evropska prvenstva nisu plod nameštenog fudbala, nego baš pravog onog u kome se vidi talenat i talenat naših trenera, što im je isto tako drago. Znači, to je sklop nečega što nam daje za pravo da verujemo u čistotu fudbala i da verujemo da je fudbal igra, magična igra na ovom prvougaoniku gde 22 igrača zajedno sa članovima stručnog štaba rešavaju sve. Nažalost, dešavaju se one ružne stvari, ali ne bi njima, jer u Pirotu toga nikad nije bilo, koliko ja znam. Uvek je od Dragana Nikolića na ovamo fudbal ovde bio plemenit, čist, puno nečeg lepog. Ovde su se pravili lepi igrači, ovde su dolazili veliki treneri da rade. I veliki igrači. I veliki igrači. Znači, u to treba verovati. Mislim da Pirot treba da ide tim putem, treba da se veruje i ja molim i javnost i sve ljude da imaju strpljenja. Ovo je mlad tim, golobradi sve dečaci, ja ih vidim, i došao je jedan mlad, ambiciozan trener, da trebaju i s jednima i s drugima da imaju puno strpljenja, da veruju njih i da se bore da oni to izbore, a oni će to izboriti. Jer to ni malo nije lako i ni malo nije jednostavno i ne ide tako brzo kako neko misli da to može preko noći. Vi ste na izvoru srpskog fudbala, proizvodite trenere, da tako kažemo, treneri proizvode igrače. Tačno. Pratim fudbal mnogo. Profesionalac sam 38 godina kao sportski novinar. Šta me muči? Radovali smo se ovoj deci kad su osvojili titulu. Oni postaju igrači. Već se govori o njima da koštaju milione i tako dalje i tako dalje. Odu van. Postanu Ivanović, postanu Matić i tako dalje. Dobijemo titule, osvajamo u tim nekim kategorijama, a kada dođemo do tog seniorskog tima, šta se dogodi, gospodine Ostojiću? Malo nam fali, to smo mi malo krivi. Mi imamo talentovano decu, ali ne dovršimo ih kao igrače. Rano odu od nas. Mi smo fudbal pretvorili da što pre izvedemo talentovan igrač na ovu pozornicu, da ga neko vidi i da ga kupi. I da ga roditelji malo... Jasno, pretvorili smo u trgovinu fudbal. Fudbal nije trgovina, nije prodaj igrača. Fudbal je stvaranje, igra u kome je neko sazri i bude igra sa 17 godina, a neko tek sa 27. Ali u sve njih treba verovati i biti strpljiv za svima njima. Mi nismo ovde strpljivi prvo da ih okružimo pravim stvarima, da posle tog kadetskog i juniorskog staža dobiju prave uslove, da im damo pravu mogućnost, da bude kvalitetna liga, da budu pun i stadioni, da ne pričamo stalno o nameštenim utjecima dogovoren, da im napravimo jedan milje u kome će oni digraju i da shvate da na terenu odlučuju samo igrači, treneri, da niko drugi tu nema, da su sudije samo neko ko reguliše pravila igre i ništa više. E, mi smo se okrenuli
neku drugu stranu u koju ja ne verujem. I stalno pričam mojim kolegama, ja sam u životu kao trener napravio sve sa to što sam verovao samo u rad i u igrače. I hoću moje kolege i stalno pričam Marinu da u to treba verovati. I treba verovati ovaj mlad tim i ovo što vi radite. To ima kad i to će da se dogodi. Malo pre ste rekli nešto što me dotaklo, takođe fudbalski centri. Nestao je Leskovac, Valjevo se muči, sećate se kako je nekad bilo, da ne nabrajam gradove, a pojavili se neki drugi, neki koji su živi ili su živjeli samo jedno leto, izgubili se od Badnjevca, Bačkog Jarka, pa evo sada Mrštana i tako dalje. Kakva je politika Fudbalskog saveza Srbije? Pa nema on politiku, to je problem. Što nema politiku, ja se borim, ja sam iz struke i zadužen sam za struku i ne bih da vodim opštu politiku. Ja vas kao čovjeka iz struke pitam. Ali ja hoću da kažem da je nama važno da se fudbal razvija tamo gde ima mogućnosti da se on razvija, to je infrastruktura, to su kadrovi, to su talentovani dečaci, to su talentovani treneri. Da ne razvijamo na silu fudbal tamo negde gde ima neko skupio neke pare i sad je neki gazda krenuo da od toga pravi, a nema ništa. Nema ni grad iza sebe, nema ni publiku iza sebe, nema ni tradiciju iza sebe, nema ni igrački kadar i to ne traje dugo. Mi iz Fudbalskog saveza moramo konačno da se opredelimo i da krene da kažemo ovoj Srbiji, nama je važno da se Pirot razvije, nama je važno da se Zaječar razvije, nama je važno da se ponovo Zrenjanin razvije, nama je Metalac, se Valjevo, ti centri koji su davali Leskovac. Toliko igra, Leskovac, imamo puno toga i ja sam pobornik toga i mislim da ljudi u Fudbalskom savezu da konačno krenu tu priču, da razvijemo Fudbalsku Srbiju, ali tamo gde ima uslova da se ona razvija, da joj pomognemo i sa ovim terenima za veštačku u travu, tamo gde ima mogućnosti da... Mi ćemo to raditi ovde. Jeste, i to je jako važno. Da pomognemo svim tim velikim gradovima da naprave svoje akademije fudbala, da tamo svakodnevno u svakom gradu, kao što je Pirot vežba, 200-300 dečaka. To je budućnost fudbala. I ako budemo tako razvijali fudbal, mi ćemo onda da ga ponovo podignemo tamo gde je on nekad bio, a bio je u vrhu evropskog fudbala. Sada smo, nažalost, klubski reprezentativno daleko, iako još uvek imamo talentovane igrače. Znači, moramo da se okrenemo nekim drugim, mnogo bitnim stvarima. Gospodine Ostoviću, na ovom terenu sam kao dete nosio zastavu na otvaranju stadiona, celog života sam u fudbalu. Moj otac je nekada igrao profesionalno u Beogradu i Jugoslaviji fudbal. Ovo što ste rekli, vratili ste mi veru u fudbal, u jednom trenutku sam posumnjao. Pa nemojte da sumnjate, mi koji verujemo i koji smo doživeli onaj pravi fudbal u kome sam se ja radovao kad sam prvu loptu šutnuo, kao što se vi sećate rado toga kad ste nosili zastavu, kad se otvarao ovaj prelepi sportski centar, u onoj Jugoslaviji jedinstveni bio. Yes. Znači, to su neke lepe stvari i treba stalno podsjećati ljude i da verujemo u te lepe stvari. Pa fudbal je verovanje u lepo, to je najlepša igra. Ne bi ona toliko imala pobornika u svetu i toliko dečaka hrlilo da budu Maradone, da budu Messi, da budu Ronaldo, da budu Matići, da budu sve to što predstavlja vrhunac sveta. Zbog toga se deca i opredeljuju. Fudbal je najlepša igra na svetu. Mi smo njeni dužnici. Mi stalno treba da je volimo i da im da vidimo koliko da treba da dajemo i da volimo i da se samo dajemo fudbalu. U fudbala ne treba uzimati, fudbalu se treba samo davati. Evo vam ruka, jedva čekam da se ponovo vidimo. Važi, meni hvala je drago što sam vas sreo. Hvala vam puno. Sve najbolje. Hvala.